pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strugunac, samo preko Skype-a je Dejan Stefanovski koji se ovog vikenda bori u Baselu, gdje je pobedio gušenje posle 30 sekundi, ako se manje čini. Ovo ti je bila četvrta pobjeda, imaš 4-1 skor trenutno. Šta ti može kažeš o tvojoj posljednjoj borbi? Pozdrav Zlatko, pozdrav novosti. Da, borio sam se u Baselu u subotu, pobjedio sam ga Maksimilijan Schlatter sa poluga, to je bio neki 50 sekunda, tako mi se činio. To mi je bio taktika da ga rušim dore i ga završim u parter, ali bio sam spreman u stand-up, tako da se je prošlo ok. I nije bio teško i u stand-up i u parter isto mi je bio sve, samo sam znao da će ga završiti sigurno. Dejane, ja kako sam načuo, ti si imao malo problema pre te borbe, imao si veliku temperaturu i nije baš, nisim najbolje zdravstveno bio u oči ove borbe. Kako si se izborio sa tim? Zadnji 5-6 sata pred vaga imao sam temperaturu zato što sam skidao 5,5 kila, mislim za 7 sata sam skidao toliko. Tako mi je bio kažan za da ga spuštim samo 6-7 kilaže i ja sam morao da spustim. Sa muka, sa trening, sam trčao kardio tamo, sauna, sve. Znači, ali sam spustio nekako. I na kraj protivnik nije mi došao na vaga. To me baš ono iznervirao i sam si rekao u pamet da sutra će ga kaznim za ovo što nije došao na vaga. Posle to, puštio mi je infuzija doktor i sam spao jednostavno i kad sam se probudio sljedeći dan imao sam temperaturu 39.4. Moj menadžer, Brato Tasić, me zvao i mi je rekao da će dođe doktor da mi pušti još jednu infuziju. Doktor je došao oko 2, tako ja mislim, i puštio infuziju i tam je bio baš ono, baš bolje. Došao sam pri sebe. I čekao sam u dvoranu od 3.5 do nek mi je bio meč oko 9.5. Znači, ono, samo sam čekao meč i da krenem i da ga završim odmah. Bio sam siguran u moju pobjedu 100%. Ni u jedan moment nisam posumnjao da sam dobio. Imaš jednu borbu pred sobom. Šta možda kažeš o toj borbi i kako će se održati gde? Pa da, borim se u Parsu, 29.10. Protivnik Memo Gun, dobar protivnik, ima tajlanski boks oko 15 mečeva, mislim kickboks ima oko 30, znači stvarno iskusan borac, borim se za pojas na 77 kg, mislim da će ga dobijem sigurno, znači sigurno sam u ovom pobjedu 100%. Hvala ti na ovom intervju, mi jedno čekamo da imamo tvoju sljedeću borbu i tvoje sljedeće borbe. Još nešto, pardon. Da me pozdravim za kraj sa moju ekipu, ako može. Može. Idemo po pojas! Idemo po pojas! Hvala vam, pozdravu, pa se vidimo. Hvala. Ćao, ćao.